Učiteljica TAK i Marinković ponovo šokira, bio sam sa pola učesnica zadruge, a caru sam dao 2500 evra. Radomir Marinković Taki, otac Maje Marinković, priznao je da je spavao sa pola učesnica zadruge, ali je za sebe rekao da je džentlmen i da neće kao Milan Janković Čorba da iznosi detalje tih odnosa u javnost. On također smatra da je Majin bivši momak pozvan u reality samo zbog nje. Ćerkinu vezu sa carem nije želeo da komentariše jer, kako i sam kaže, svaki komentar bi pao u vodu jer se njih dvoje pomire posle pola sata. Vezu Maje i cara je veoma nezahvalno da ja komentarišem. Mogu sada bilo šta da kažem, što stvarno u nekom trenutku mislim, ali njih dvoje se posle pola sata ljube. Više ne znam ni zbog čega ona to sve dozvoljava sebi i radi, ali ja se u njene izbore ne mešam. Ono što znam, jeste da ona cara stvarno voli, to je i više od ljubavi, to je obsesija. Bilo šta ružno što bih rekao, bilo bi glupo jer se oni na kraju pomire. Kakav je bio njihov odnos pre zadruge 5? Odličan. Car je više puta govorio da mu je žao što nije ispao fair prema Maji, da je jedino ona bila tu za njega kada mu je bilo teško, da on nju nije ispoštovao. To je istina. Car je izašao iz prethodnog realitija bez dinara i tražio je Maji da mu pozajmi 2500 evra. Pošto je i ona prethodne sezone zbog kazni i svega izašla bez para, došla je kod mene i tražila mi te pare za njega. Naravno da sam joj dao, on je to posle nekog vremena vratio, priznaje Taki za Kurir. Kakvo je vaše mišljenje o Čorbi? Maja je za tog dečka rekla sve najlepše. On je sada ušao u zadrugu preko Maje Marinković, stalno ga je spominjala. On nije ispao džentlmen, a nije ni bio korektan prema njoj. To što je bilo između njih, da on onako govori i iznosi, priča da ga je Maja uhodila. To je baš, onako, degutantno i nije kavaljerski. Vi ste po prepiskama koje sam ja objavio videli da je taj Čorba zapravo nju jurio. Nikada ne bih govorio stvari koje je on rekao, ja sam džentlmen. Bio sam sa pola kuće tamo, pa nisam to objavio i imenovao ih. Kako ste se osjećali, dok je Maja plakala i pričala sa Janjušem? Njega više ne komentarišem, ne vidim čak ni da je u realitiju. Bez Maje, on je u zadruzi nebitan lik. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.